Šta ti, Erneste? Ne pitaj. Stomak me boli, znači... Samo tako, ne mogu se nikako ispraviti, šta ti radiš? Neću da vam svi moći njega izvati. Ma, neću ja sam. Znači, moće njih dvih, negdje njih dvih. Ovaj se boji... Što gledaj, zavrti me! Ne, što gledaj, zavrti me! To je izašlo iz mene. Da! Zove se mi sveta! Ja sam ova, Gdje ste ljudi, dobrodošli u novi video od Friendova i to ja mislim da će ovo biti jedan od najzanimljivijih videa ikad što smo snimili. Ljudi, kao što vidite po thumbnailu i po naslovu, da tako je, Ernest je postao truden, tu su svjedoci. Aileen, Larisa i Nisota. Znači, imate sve ovo video od početka pa do kraja. Kao što vidite, kažem vam i po naslovu videa i po thumbnailu, ljudi moji. Tako da obavezno svi ostavite like, preplatite na kanal i pišite dole komentarima da smo svi dobro glumili. Znači, na primjer, ako sam ja glumio dobro, napiši dole komentarima, Ernest je glumio 1 od 10, na primjer, ja sam glumio 5 od 10, bubam. Ako Aileen dobro glumila, stavite 10 od 10. Ako niste dobro glumila, stavite isto 10 od 10. Tako za Larisu. Za sviju posebno ljudi. A sad ljudi, ne znam da ste čuli za onoga Čuču Charlesa. Jesi ti čuo za Čuču Charlesa? Jesam, jesi ti? Ja. Jesi ti? Sad jesam. Sad postoji šareni, ja... Nije šarni, nije, to su lažne vijesti. Ljudi, sad se pojavila isto beba Čuču Charles. Da! Navodno mala slatka beba koja se pretvara da je dobra, ali ona isto jede auta, kamione, gume, pjesak, znači ograde, jede sve što stigne. Znači, ako ne želiš da ti dođe kući ta beba, ona inače dolazi u 8 sati, ne u 3.33, pošto ona mala i ona mora doći ranije. Dolazi navčer u 8 sati ili 9, ovisi, dolazi vaš krevet i može pojesti vas i svi u kuću, znači. Ako želiš da se spasiš, obavezno morate, znači iste sekunde, što brže, što prije, lajkiti naš video i preplatiti naš kanal, a za to ću vam dati nevjerovatni 5 sekundi da se spasi, jel može? Može, da. Niste, jel može? Hajmo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. E ti koji se spasio, tebi beba neće doći na večer u 8 ili 9 sati da te pojede, znači ti kad si lajkao naš video, ti se spasio, ne može to ona ništa. I tako se isto moraš preplatiti na kanal ako ne želiš da ti ta beba dođe kući. A sad ljudi, uživajte u našem video od početka pa do kraja, a mi bježemo da nam bi beba ne bi došla jer polako dolazi 8 sati. Ćao! Ćao! I dobrodošli ljudi u naš novi video. Danas ćemo, to jest idem sad po Larisu i Aileen i moramo ići po Ernesta da snimimo novi video. Sad... Šta ti, Erneste? Ne pitaj. Stomak me boli, znači... Samo tako, ne mogu se nikako ispraviti, šta ti radiš? Pa sad krenula polaz, idemo snimiti video. Ma kakav video, nema šanse, jebote video. Ovo? Ne mogu, boli me stomak. Znači, ne mogu sjediti, ne mogu ležati, ne mogu spaviti. Ne mogu ništa, znači, drži me kako sam ustao ovdje. Nisam spavao cijelu noć. Pa šta si jeo? A nemam pojma, jeo sam sve normalno, došao iz teretane. Šta sam jeo? Sad piletinu i rižu sam pojio, popio proteine i još sam let spavao da pokušam zaspiti. Ali nema šanse da zaspijem, boli me, kao god, kod da mi nešto udara unutra, Bog treće, majke me tako zaspijem. Da, Ernest, što tebe ima udarati, Boga ti ljubim. Ne znam, Bog treće, gled, ne mogu, jednostavno, kod da mi stomak raste, Bog, znaš kako me strah? Čekaj, ja po ne dvi. Ma de, šta će to ne dvi, Bog ti, dima, ja došao vam dao da mi imaš tableti ili nešto. Pa nemam ništa, sad ću ti dati kad ne znam u čemu se radi. Ne znam, Bog ti. Ne mogu, znači, kažem, dodajem u WC, ne mogu srati, ne mogu, samo me nadmaj to, ne mogu, znači, umirem koliko je... Pa možda te hrana nekada smetala nešto, jesi naručivao hran? Ma nisam, ko će sam sebi sam pravio. Kažem ti, pojio piletinu, rižu i popio proteine i to je to, što usam da i to je video što smo ono juče snimali, kako se zove, da izbacim i kakve odustao denita i od svega. Raste, kuda mi stomak raste, majke? Ernest, ja bi tebi nešto rekla, ali to nema smisla nikakvoga. Šta? Meni to samo baca na trudnoću. Jebote, kakva je trudnoća, sam ti normalna, ja sam muško kruv, te ne uradim. Pa to što ti pričaš i te simptome, to je sve na trudnoću. A jes, malo mi je slabina. Ja sam i povrćan, sam ne znam li imao toga šta. Pa sve to što pričaš, to sve spada na trudnoću, ali nema smisla, ti si muško, Bog te, da nemoj da pričaš... Pa to kaže da nemoj me strašno, kako će biti trudni, kruh te nahrani. Ne trudna, nego trudan. Pa truden sam rekao, muška, ja sam mogu biti trudni, koliko ja znam, je. Pa ne mara, tu nema smisla. Ne mogu, ja ne znam.
Šta ti kažeš za ovo? Što ja znam jedno... Imaš kakav savjet da to vidim šta je Vuk, te neće. Ti žel... Znaš šta ima? Šta? Rećeš da sam glup, ali nema veze. Da idem kupiti te za trudnoću. Ti smaš glup. Pa znam. Nema druge, šta da ti ja drugo radim? To su simptomi sad... Hajde, sam uzma divu, šta je, bret? Sigurno. Na 100%, ne mogu ja ovako biti, mogu ovako biti, moram biti šta je ovo. Ja idem, reći curama da dođu tu kod tebe. Dobro, hajde. Cure, idite tamo kod Ernesta, nikako nije dobro. Znaš što, šta bilo? Pa ne znam, raste mu stomak, da Bog sačuva. Gdje ćeš ti? Oda u apoteku da kupim te za trudnoću. Pa ne mogu biti trudom. A kako? Ali mi je stomak? On je možko. Hajde vidjeti mu stomak, pa će vam sve biti jasno. Kako je? Ne znam, bre, stomak boli, što kaže, niste koncentrirani. Ja. Hajde ti kreni, hajde požuri. Aj, onda ja, pazite ga! Ljudi moji, ovo nema smisla, ali eto, ja idem u apoteku, znam da ispadam budala, i šta ti ja znam, ali ja drugu soluciju nemam. Stvarno, ne znam što... Ne znam, ne mogu ni zamisliti da Ernest truden. Znači, stvarno, ne znam. Kupila sam te za trudnoću, sad to treba ići Ernest objasniti kako se to radi, jer on je inače glup, to znate svi. Mislim, ovo mi je stvarno smiješno, sve mi je smiješno, ovo doslovno ne mogu doći sebi da Ernest će raditi te za trudnoću. Ne razumije nikako, majke mam. Nešto, ovo su stopočku, mi je malo su stoma! Što vam je bukoš? Nisam ja truda, šta ovo? Ja sam doslovno otišla prije 20 minuta, tebi toliki stomak narastu! Hajde još što rad ovaj test! Hajde, ne mogu usti. Ne mogu usti od majke, šta je to? Pa mi ćemo ti pomoći. Ja to moram zapiti u gujstu. Ne, moraš se popišati u jednu, tu će ti doći jedna, evo, čašica, popišaš se u tu čašicu i smočiš ovo što ti dođe unutra. Zabiješ u mokraču i držiš 3 minute. I moraš čekati 3 minute da pokažeš da li si truden ili ne. Nije sam truden, nije sto. Jedna, šuti! Jedna linija će biti, ali ako bude druga... No jeb... Ode će tu... Gotov si. Oj. Hajde, diš se. Oj, ne mogu uzmogati. Dek, podi! Hajde, daj se ga! Polako, polako, mama, ajde ti s ovoj stranem, to bi dvije destroje do strane. Ovo je baš čudno. Hajde! Oj, ne mogu! Yes! Oj, diš se! Jestežak. Oj, ti... Oj! Ti povozite mu do WC-a! Ne, čujte! Ali sama otišla! O, nisam ja trudna, šta vi pričate, ovo sam ja pojao nešto 100%, neka bakterija. Pa šta si pojao, pitam! A ne znam, ajde, napravio sam sebi juče piletinu i pomfriti. Jevo sam to sam, ne pije piletinu i rizu. Evo, pokazala sam ti kako ide, nisi benest, hajde kren. Hajde sad, kren. Hajde. Čekaj da mi to budi. Ili hajde tamo, nemojte, ne mogu, neću moći, vješ tamo. Hajde, hajde. Hajde, čao. Hajde, čao. Hajmo, cure, idemo tamo sjest, ovo stvarno nije normalno. Aha. Eto, majke. Što vi imate reći na ovo? Ne, ostali su bez teksta. Muško da je trudno. Znači, to je vijest vijekova. Nikad u životu čula nisam da muško mora biti trudno. Nije, nikad nisam Boga čula. Oj, šta nas sve neće zadesti, majko draga. Moramo čekati 3 minute. 3 minute moramo čekati.
Oj, dan mi je počeo super, al sad mi je, oj majko mila. Ime. I? Makse, što je, ne znam, meni dam sam ja pustao sve na veš mašini. Evo ja pojmo, šta ja se popišu. Ja onda vid, sačekaj. Nisam truden. Erese, truden si, dvi su linija, ono ne laže, Erese. Jeste, ne laži me, Bog te neđe, ja ću ja biti truden, ja sam muško. Gled čupavi nogu, gled glavije čupave, kako ću ja biti truden? Ne pusti, kako da je s doma? To je bakterija neka, to je neka bolest. Kako je bakterija? Viš da gledamo doktoru, nema druge. To, hajde, hajde. Ne, pusti. Erese, šu, truden si. Hajde, što kad kažem? Hajde. Halo, Mirc. Erese. Ona se. Čak, doktora, šta će smijet će mi se, svi će mi se smijet tamo kad udje vaki. Erese, mi ćemo ga istući. Erese, moraš ići na ultrazvuk, vidiš ti to će da eksplodira uskoro. Ko se nas smije istući, hajde. Znači, pola sata ima do ostalih kak ti to naraslo, pola sata, znači šta, znaš što mora? Mogu sjest malo. Znaš što mora naraslo za sat vremena? A ljudi, ne mogu ja biti trudne, šta vam je, ljudi, čujete li mi nešto, oni mi im pričaju. Ne mogu nikako biti, ako mislite da sam ja truden, obavez, znači, ostavite like. I preplatite na kanale, piši dole komentarima, mogu li ja biti rodin ili ne mogu, oni sve lažu, nisu normalni. Hajde, moraš ići kod doktora samo da ti pregledaju stoma. Erese, ideš samo na običan ultrazvuk, znači... Možda bi ja trebao samo 100% da vidimo WC da se dobro isarim. Aj, sve govno. Ajde, spred mene izlaz van! Ovo što je test pokazao, to je istina! Da, ljudi, piši u komentarima je li istina ovo što test. Ajmo, van! Nama, ajde. Neću nositi testa. Ja sam se spao, ljudi moji, da sam trudio, krute nadalje. Gdje sam ja bio, sine, šta sam radio, ko me guzio? Bog zna gdje si ti bio i šta si radio. Držite me za ruku, cura, ja ću pa... Pazi! Nemoj! Već si jednom se ono svjestio. Držite ga! Ne mogu čekati! Stavite ga u zada! Vas vi sjedite sa njim iza i pazite ga! Dobro. Ljudi, stvarno nije normalno. Čekaj ili sad ću pomoć? Čekajte! Čekajte! O, ljudi moji, ova ludenca živa, oj, kad mi neko kaže imaš normalan život, ne, nemam normalan život. Stanite da odključam, Boga. Hajde, Izo, stavite ga. Otvori. Jedna mora sjesti kod mene da se snima, jer morate s druge strane. Ovo je djela Minčić, hajde vam. To nama pripremi za djete. Sve tebi spremno, samo upadaj. Hajde. Drži malo risu pošto. Nemoj da padne. Ja ću ići naprijed sam, nego ja ću. Ajlinč, Ajlin je veća, starija. Hajde, upadaj. Larisa, drž ga. Hajde, Erese, upadaj. Kako će se djete zvati? Kaj upadaj! Gdje mu sad ime nam pada? A doslovno sad prije minut dva nisam truden. A sad vječe kako ćemo ga zvat? Zvat ćemo ga. Možda i kako ćemo je zvat? Da, možda je cura. Ovo mi je Aldija napravio. Ko je Aldija? Aldija. Kad si bio sa njim, Bog te ne ubio. A sinoć, 100% mi je nešto napravio. Možda dok sam zaspao, možda mi je stavio nešto. Aldijane. Ljudi, obavezno ostavite like i preplatite se na naš kanal. A sad Aldijane, ti ješ plašiti alimentaciju. Nisam mislo. Ti se brinti, ovo je djetetu. Čut ti tamo. Samo ako sam truden, Aldijane. Aj.
Nisam mislila nikada ću da brata jel muški rod da vodim ginekologu. Aj vozi, niste boli me, sve vozi, šuti! Aj vozi. Nisam ni kuće za... Ovo ljudi nije znači normalno, stvarno ovo nije normalno. Stani, voli to ovoj djeta koji ovo... Hoćemo, rodim. Hoćemo, da šuti, molim te, eto, ko bogata molim, samo šuti. Da, idemo. Je li dobro? Upala sam sve četiri, tako nek znaju da je hitar slučaj. Čekaj, ne mogu ide auto. Je li dobro? Aj, nako, malo mi je slabo. Larisa, gdje si? Eto, tudi od. Idem. Oj, majku draga. Nemoj još da se auto ljudi moji, obavezno ostavite lajke, preplatite se na naš kanal, jer stvarno svaki dan nam je uzbuđenje. Ne moraš sa našom familijom imati ni jedan normalan dan. Oj, bješ boli! Uj. Bješ tamo. A udaraj ga, voz, bić. Aj. Ovo je zaspo. Ju, sad si našao kad ćeš zaspeti. Ernestem. Erno! Hajde, došli smo. Te trebate ga, hajde probajte ga izvući ili da ga ja izvući. Ja ću izaći. Šta? Hajde, evo me. Nećete vas vi moći njega izvati. Ma, neću ja sam. Moće njih dvih, negdje njih dvih. Ovaj se boji doktora. Ko se ne boji doktora? I ja se bojim. Pa polako, boli me. Pa težak je! Oj, Larisa, guraj. Mislim da pa skoro vrata. Čekaj, slabina me, čekaj. Hajde ljudi, javćemo se posle da mu pomoći da Ernest izađe da ga odvedemo doktoru. Tako da ljudi, čujemo se posle kad sve riješimo kako treba. Hajde, brzo vrati, ja vas idem čekati kod ove glupce. Nek Ernest bude dobro. Evo. Izvini! Dobro, od ja vama vas čekati. Ljudi, ja ni sad idem tamo čekati. A on je onda še tamo. Ljudi, nadam se da će Erno da bude dobro. Nadam se. Ja ću nije ovdje da čekam. Ne mogu nigdje da sjednem jer je sve mokro. Sve je mokro. On su meni se čini otišli. Eno. Ljudi, svi obavezno like i subscribe da Ernestu bude bolje. Svi obavezno like. Bojim se šta je Erni rekao doktor. Ne znam više šta da... Ostala sam bez riječi. Pa... Čekam i već, ne znam. Sva sam se zbuna, ne znam... Ljudi, eno ih ovo u crvenom, to je Nisveta i ovaj, Erno i Larisa, Erno, Larisa, Nisveta! Dobro, evo i hitna, tamo je enog auto. Eno i Erne, i Nisvete. Sada pođem. Dobro. Čekam, joj, ovo ljudi, svi obavezno like i subscribe na ovaj kanal, odmah, svi! Dobro. Šta su rekli doktori? Čestita Ernestu, mami, tati, trudan je, nosi djevojčicu. Djevojčicu! Da, nije se zvati Tarik. Ovo je sve samo fik. Nisam truden, jedna doktorca nema, aj udara se. Truden si, Erneste, truden! Kako mogu biti truden, šta vam je, Bog vas neće, ja sam mučko. Ljudi, pišite u komentarima da nisam truden, oni nisu normalni, žele me... Ama jesu, ljudi, pišite u komentarima, da li jes, a nije? Ljudi, djete ima 5 kila, to je nenormalno. Znači, jutro si sazio da ga boli stomak u roku, sad dva vremena, u njega stomak za 9 mjeseci. Moramo ići kući, rekao doktor, da ga spakiramo, da ga operemo i da ga dovezemo. Sada će,
Samo molimo Boga da ga kućne ufati trudovi. E, ako ufati... Aj voz, aj voz, da mi piću reći, ne mogu ja ovako više. Zato... Ljudi moji... Pa će reći. Nemam ni riječi, znači, nemam ni riječi. Tako sam je ostalo tamo bez teksta. Ovo je, znači, ovo je ljudi nemoguće, stvarno, znači, ovo je nemoguće. Nista, vozi više kuće. Osramotla sam se. Ljudi moji, nema kod nas pogled, to nije. Aha, znači, ljudi... Ne žuti. Znači, svi su nas gledali cijelo vrijeme dok mi njega nosimo. Ovo, Nista, polako, ispašćemo ovo dijete, ako je dijete, bok ti. Pa sad ćeš pošur kuć, sad polako, sad radim. To stvarno. Nisam na tim govnima i mi smo. Znači, ja sam toliko umorna koliko me... Znači, nemam riječ više, stvarno nemam riječ. Ola, klizava je bok, teo će nam djeti otići na drugi svijet, da nije ni rodno se. Sada ti... šuti, molim te, eto. Ti, Ernest, sad kažeš da nije djete. A nije, šta je govna su ovo, moram misrat, eto šta je. Zašto onda govnaš da je djete? Hajme, djeca, onda. Rekao si, polako ispeći mi djecu, sad govoriš da nije. Da nije, da je Ernest. Aj, usvesio se! Aj, majko, mila. Jes Boga, usvesio se. Erneste, budi se. Ero! Erneste. Ne budi se, čovjek. Ne budi se, Boga. Neko, bit će mir, dok će, pusti ga. Larisa, budi ga. Budi se, Erneste. Erno! Budi se. Erno, budi se. Gdje budi, sajde? Ajde, došli na kuć, ajde te spakiram, da te peremo, moraš ići po lencu. Ovo, kako mi se podraća. Treba mi još da te ufati ovdje, e, onda sam, uf. Ne mogu sam izaći, ljudi, Boga me, pomažite mi. Gdje niću, držim opcel da ga iznenemo. Sam polako. Polako. Polako, ali sigurno. Ti polako, Guraš. Ti me vučeš, ko Dino i Čombe. Ovako ispred je lokva od kiše. Ajde ispred, lokva je od kiše. Drži. Larisa, dođi vam. Ja sušu. O, ti se nije sušu, ne radi pukovodenjak! Kakav gumenjak, Bog vas, nije će. Larisa nije gumenjak, nego vodenjak, znači da će beba uskoro izaći van. Ha? Znači će, ajde na zukuću. Ajde, ajde na zukuću. Aj, ljudi moji, gdje su sora, čeka sam se najviše plašla. Puko mu je vodenjak. Vodenjak! A smir se nisu... Gumenjak je za vodenjak! Smir se nisu rodili se dvoje djece, znaš kako je to polako, sam polako, nisam polako. Čekaj, to ona vodi kad isuri, ona beba treba van. Da, jer što beba ide van. Stavite, ja ću prva. Aj, te žurte, težak. Hojte! Hajde, pađe, stajete. Skin pat, ove... Polako. Skin pat, će trudnice. Ne zajebava, mali, doći ti moje godine. A jara se, nema me, Allah, ovako sam se usramotila kod doktora. Bez. Sad te mu više jastu, kao mora biti što višnji. Jara se, skin duksarcu, jara se, požuri. Ma ne skidam ništa, ne mogu. Skidaj! Aj, majko mila. Aj, tru... Hajde, moj! Drž ovo, gotovo je ovo! Ovako! Šta ovako, šta to znači? To ti znači da... Ništa, bolje da ti nikad nalazne. Da pušam ja! Ovo je bio mokr! Tako. Brže, nista! Aj, šta je ovo, Bog vas neće, dragi! Radi tako! Kako, dragi? Nisam puta neće prahti! Drži noge! Majko Bož! Šta mi je, majko? S kim je živimo? Šta s kim živimo? Nisam ja kriv, Aldijan je kriv! Šta je on kriv? Šta je on radio? Aj, boli! Bože, Niso!
krivo! Čekaj! Bože dragi, oj glupog sna kruh te nahrani, Bog te sapo nije, oj ljud boj, ja mislim ja trudim kruh, san, oj, koje olaksanje kruh te nahrani, ja mislim ja trudim, ja nisam truden, uuuu, tu bože, Nisam ljudi trudan, nema stomaka. Probudio se, tatica! Kakav tatica, šta vas vi pričate, boga sam. Dobro jutro, tatice, upozni me. Alo, Maši! Šta vi glumite? Šta je? Šta vi glumite? Ovo je sve san. Ovo je sve san. Maš, od mene, to nije moje dijete, bog vas neće, ja sam. Ma baci ga kroz prozor, bog vas neće. Vratit će se on tebi, hoće, Boga mi, eto. On je glup, sjene. Ali vratit će se on, dobit će on pamet u glavu. To ti gledaš tako. No je dom, ja tako nešto! On je glup. Izgleda da znači... Ajmo, prehlađi se, djeta, vratit će se tvoj tata. Hoće, hoće, ljubavi, moja. Jadno bijeba. Ila.
ja. Ko je on kreten? Spava. Ljudi, lajkajte ovaj video i pretplatite se na naš kanal. Ćao! Mm-hmm.